Širom Evrope, ali i kod nas, kada su u pitanju neki brendovi već neko vrijeme, pri kupovini vode ili sokova, potrošači mogu primijetiti nov dizajn plastičnih flaša. Inovacija je čep koji sada ne može da se skine i odvoji, već ostaje pričvršćen za plastiku na vrhu flaše. Ova ideja potiče od direktive Evropske unije o plastici za jednokratnu upotrebu. Oni koji su uveli pravila da se čepovine odvajaju lako od ambalaže imaju argumente ekološke prirode. Nije da brojke nisu i na njihovoj strani, jer podaci Agencije za zaštitu životne sredine pokazuju da je od 2010. do 2021. godine više od 2 miliona tona ambalaže završilo u prirodi, rekama i na deponijama. Plastične flaše zauzimaju čak 32% prostora na deponijama, a period njihovog raspadanja je oko 100 godina. Dakle, nisu evropski propisi i razmišljanje ekologa bez osnova. Direktiva postavlja cilj prikupljanja od 90% recikliranja za subplastične boce do 2029. Ove boce treba da sadrže najmanje 25% reciklirane plastike u proizvodnji do 2025. za PET boce i 30% do 2030. godine za sve ostale. Oni sa poklopcima od plastike mogu se staviti na tržište samo ako poklopci ostanu pričvršćeni tokom faze predviđene za upotrebu proizvoda. Međutim, nije samo teže piti iz boce. Veći problem imate ako sakupljate čepove za akciju Čep za hendikep. Za 10 godina, koliko postoji akcija Čep za hendikep, obezbeđeno je više od 120 raznih ortopedskih pomagala. U Srbiji je postavljeno više od 9000 kutija za sakupljanje čepova. U proseku 10% stanara jedne zgrade aktivno učestvuju ovoj akciji, a kada bi se taj procenat popeo na 50, više sigurno ne bi bilo nikoga na listi čekanja za pomagala. Da li su nam olakšali ili otežali upotrebu ambalaže i hoće li uticati na ovu humanitarnu akciju, danas smo razgovarali i sa Aranđelovčanima. Nije, jer je dobro, ne moraš da ti spadne, zatvoriš flaša, uvijek zatvorena. A ovako ga izgubiš, ne možeš da ga nađeš. Jel znate zbog čega su uveli to novo pravilo? E pa to ne mogu da znam, možda radi nas, verovatno. Evropska unija smatra da će se tako veća količina plastike reciklirati, pa zbog toga da ostane. E pa u pravu su, ko zatvarače sad neće da skupljaju ni za ovu decu da ostavljaju ljudi, a kamoli da ovako ostaje sve sa plastikom. Jel mislite da će to povećati broj recikliranih ambalaža? Pa sigurno da hoće. Jer i zatvarači su imaju težinu svoju. Tako je. A sa druge strane, oni koji žele da skupljaju upravo za humanitarnu organizaciju Čep za hendikep, mogu lako da odvoje? Mogu da odvoje, to jeste tačno, da mogu da odvoje, jer smo ja sam sa decom mojom odvajala i nosili smo dve. Mogu da odvoje, ne smeta mi da odvojim, ali ovako je bolje zbog vode, zbog svega, zbog dece, na primjer, jednostavno dece ostane zatvarač, ne izgube. Ako ostave flašu otvorenu, prospe se to, bude haos. Ja nisam da pravim. Evropska unija je uvela to pravilo zbog veće reciklaže. Da li mislite da će možda to uroditi plodom? Pa verovatno da hoće, ali samo ja nisam to stvarno primetio. To je pravilo naročito za manju ambalažu, uvedeno je. Sada imamo i onu humanitarnu organizaciju koja sakuplja čepove kako bi pomogla deci i da, kupila im i ortopedska pomagala. Da li će to uticati da se možda smanji broj čepova koji će se donirati? Pretpostavljam da hoće. Ja sam iskreujec, ovdje sam došao samo kod rođaka nekih. Kod mene svakog izgrade ima u ove balone i plastične isto ubacuju čepove, baš nakupi se dosta brzo. Verovatno da će uticati. Mi smo humani, samo nas treba malo pokrenuti. Treba, teško se pokrećemo mi. A sada što ne možemo da odvrnemo, odnosno da skinemo čepove, da li je to zakomplikovalo stvari ili nam je olakšalo? Pa, zakomplikovalo po meni. Pogotovo čini mi se kada su u pitanju male flašice, onako sada više ne može da se pije i jogurt isto može da bude komplikovan. Da, za otvaranje, tačno. Znate li možda zbog čega je uvedeno ovo pravilo da čep ostaje na flaši? Ne znam. Evropska unija je donela odluku jer će na taj način, kako kažu, biti povećan broj reciklirane plastike. Mislite li da će to uroditi plodom? Pa ne verujem, trebalo bi da se vratimo na staklo, je zdravije kao ranije, jeste da je možda teže i komplikovanije, ali je zdravije u svakom slučaju sa staklom, proizvodnjom boca i to može i da se operu i ponovo koriste, plastika nije tako zdrava. Tako je.
A jeste li upoznati sa radom udruženja ČEP za hendikep, da se za njih sakupljaju upravo čepovi koji se sada malo teže skidaju sa plastične ambalaže? Hoće li se to možda promeniti? Ja se nadam. Nadam se da će imati tu nameru da promene, da ljudima olakšaju život. Pa nisam, zato što nisam odavde, ali u svakom slučaju takve situacije ne bi trebale da se dešavaju, jer što manje plastike, tu ćemo dalje, okolina će biti čistija, prirodnija i sve ostalo, znači toliko od mene. Yes. Kako je vaše mišljenje, je li to olakšava korištenje? To je loše. Ne može, mora nož nešto da sečeš, ostane na onim. To je uvela Evropska unija da bi bilo više materijala za reciklažu. Neka promjena, nego nisam ukapirao čemu se radi. S obzirom da se ti čepovi skupljaju i za humanitarno udruženje ČEP za hendikep, da li to možda i njima stvara dodatne probleme i koliko će sada ljudi biti raspoloženi da skide? Ma ne može da bude raspoložen, mora da otkideš, da kide. Nije to to. Sada nam to komplikuje upravo korištenje tih flaša. Pa komplikuje, plastiku treba izbaciti uopšte. Ja sam inženjer elektrotehnike, pravo da vam kažem, to bi trebalo da ide u reciklažu,